Danas ćemo imati malo tišu tur, nisam ni ti. Uglavnom sad malo idemo u brdo. Trebali bi pravo, ali idem vidjeti ima neka bajk staza. Dobro, dobro. Samo da se ovaj ležaj ne čuje, bilo sve savršeno. Znači idemo pravo. Tu nam je prva ula plaža na Zec. Nismo otkrili. Ovo bi bila valjda deponija. Kako ne izgleda. Vinograd. Sad se spuštam u Žrnova, malo sam naduvao gume, nešto ispuhuju. Ima servis dole u gradu, a baš ću pitat koliko je bilo da mi promijeni, ovo se ne može voziti. Malo nizbrdo da ne čujemo ležaj.
Kad smo se skroz zbunili. Dobar dan. Ćemo popiti kafu. Malo ćemo se provoditi. Da. Da, i tamo ti dohodu, oni se uzimaju vodu.
Go around.